ce vă vin, ulei. Noi începești eu astăzi. Tomicio! Naslov da bude rad u inostranstvu. Teža. Teža grad u inostranstvu. Jeste, vala jeste. Na suncu. Ovaj zdoj mora da plati neko. Mora, mora. Da narod i otoci. Da. Ajde, brši. To kolega, naočarite, naočarite vade. Otvari! E, a ovdje sam ko drugi ima naočari, si primetio. Koji? Prvi, drugi, drugi ima naočari, prvi, drugi, drugi ima naočari. E, taj naočari! A, ne, mo, ne, uklapao se. Uklapao se. Matematiku mi da si beš. Prijatelji su obeleženi. E, e, jeste, prijatelji. Ajmo, ko, ajmo! Ajmo, come on, come on! Da pripadiš. Come on, come on. Thank you. Thank you. E, ajde u kolo, ljudi zovu. Ja ne igram. Ajde, ljudi zovu, šta ne igraš? Ne zovu oni mene, pa ja moram budem prvi. Oni zovu svi u kolo. Ajmo, mama, ajmo. Mamak. Strizrajla suživo. Samo za momke iz Bogave. U zaostatku. Okolina Jagodile, ko ne zna. Inkluzive ribare. Da. Škembo. Ali ovaj škembić što je dobar. Gde guvati u kadar? Jo! Pada jubi pantalon. I meni pada še. A, jebeš pantalon. Jebeš Nemo prašinu da dižete tamo. Ne, ne, ovo će ti desu kao. Pa znam je šta pusti. Ne dire. Ovo je karnikan. Boži mar, gledam ti. Nema više. Sve, leć se. O, hvala Bogu. Ajde, Marko. Ne znam ja da igram. Ma startuj bre, ovamo. Ne, ne, ne. Ma daj, ne možda je bavaš. Ja sam igrao kad ušao nije. Rad što hoće, da me briga. A što se oni deru? To je poludeli. E, ali mi daš da svi se živi se prećemo. Pa pijane glave. A kušika, kušika kaže. Krivo im, krivo im kaže što ne mogu. Kušika bi igrao. Pa kojim brani? Pa kojim brani? Pa kojim brani? Ma, ne znam, otvore da mi igra. Ti, a ona ne znam igra. Ne znam, ja
sam igrala, ja ne znam. Šta bre ne znam? Ne znam, stvarno ne znam da igram. Ma ne može. Ja sam ono za svadbu da usam. Samo kako neće znam. To sam učila. Ma, ne, daj bre, ma samo napred. Hajde. Ali ne, s ove strane, su Turci, sam da znaš. Zbog toga oni... A, ona gore se prekogla. Ne, oni su ovo su Turci samo s ove strane. A ovdje pored nas su ovi naši. Znači, bom digao. Ovi su s ove strane naši, to znam 100%. Malo, čekaj, pa ima vreme da dam dugačak brez to te poludeli. Pa nikad učinje utakmica, nema kak. A znaš šta je, šta je sramota? Nije. Samo muški. Samo muški. Yes, bre. Ma sad će i ženski bre. Ajmo ženske! Ajde, ovo je Balkan, ajde, Balkan! Živo, živo! Ajmo žene! Ajde, ovo je Balkan, Balkan! Ajde žene! Ajde žene! Ej, Nova nije odrekao. Ne, Nova snima, Nova je oprošteno. On je kamerman. Pa koliki je koliki krater ovdje. Da mi da kao da pasi na ruke sve. Da. Ej, promeni ploču. Kaka ploča, ovo je desimo, ako brzo nešto krene, mislimo da je bavi. Nema ženske, brade vam. Ajmo žene, ajde. Ovo je Balkan, Balkan. Živo, živo. Ajmo Duda. Ajde, ovo je Balkan. Ajmo Marina. Ajde, vajta, vajta. Ajmo i Duća. Ajde Marina. I Duća. Ajde, Slavice, ajmo Violeta. Ajmo, ajmo, živo, živo. Ajde, ajde. Ajde, Goco. Ajde, ajde. Ovde, ovde. Ovde, ovde. Da izađemo na televizor. Ajde, izađemo na Jupi Tupi. Ajde. Ajde, Violeta, ajde. Ajde. Ja, bre, do šta sam ja ukaš ti? Ako, ako, ovo je kolo. Ajde, ajde, no, ajde. Come on, come on. Mrtve come on. Noge da igraju kako svira. Evo ti mi odijete. Pa nema ženske. Ajde na Jupi Tupi. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, živo, živo. Ajmo, ženske, ajde, ajde. Marina, ajde. Pa priju zovi, bre. Priju zovi. Prijo, ajde. Ajde, Prijo. Ovo je divni tuk kostim. Prijo. Ajde, Prijo. Ajde, Prijo! Slavice, ajde, Slavice! Slavice, ajde! Ajde! Ajde, Slavice, kreni! Ajde, Prijo, ajde, Prijo! Ajde, Slavice, kreni! A Prija neće! Ja. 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 Yeah.
mogli da igraju. Šta si isporio, Đošo? Ajde, Prio! Držiš? Ajde, Prio! Ajde, se priset! Prija ne igra! Prija da nas ne igra! Prio! Ne, ne, ti kaže na crveno slovo! Prija! Oj! Ja ću tamo malo u Priju da vidimo šta će moj kamar. Samo za novu! Mehaničara! Evo ima nova na možnađe. Šta nova bre? Ima jedna pesma. Mehaničar uvek vrele krvi. Ja sam uvek prvi. Nemam tu pesmu. Na YouTube. Nemam tu pesmu. Nema već, idemo dalje. Slušaj sad. To! Širiko! Ajmo, Đoko! Zajebalo se. Ovo mi ovetak. Kama? Ajmo, žene! U jako si želim se bude kusaš. Izuj se. Aj sad! Samo za Moravsku noć! To je na moj račun, dobro. Što mama ne igra? Što mama ne igra? Što? Pa ima jako mama što igra. Ej, novo ti zapušavaš. Ne, ne, ne. Pa daj nekim drugim. Ne, ne. Pa neki mora da snima. To mora da bude profesionalno urađeno, ljudi, šta vi je? To neko mora da gleda večeras. A tebe, juh. Ovo je Balkan, Balkan, ajde. Balkan, Balkan. Ej, ja ću snimat, ti. Ne moram, ne moram. Ajde, Novica, ajde, Novica. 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 Kolega, malo šparaj snagu kad ti dođe paša sad. A, neće vam upao. Ajmo igrači! Ajmo Simo, Simo! Odi! Ajmo Simo! Nema veze! Šta je sad? Pauza! Pauza, odloženja upora! Tako, drugačije ne može! A moje vino su grelo, sigurno. A ne mogu da prekinem, mora se završiti. Prije okrenula leđa. Thank you.
samo šrobe. Posao me ubi. To je rak. Jes. Pa ko? Ja još sam imala, tira sam debela i 10 godina od tebe. Mazo je čo. Nema prijan. Prija ništa, no. Ajde, još nešto. Šta je to bre? Isključi se. Ne, ovo je za Draška na ulici. Ful hlad je ful. I kad bi vidio snima to to, ne bi verovao. Neće da veruješ, bolje od tamo. Sani je Sani, kure. Nećeš da veruješ, snima. Ču ti uradim da vidiš ovo. I nećeš da veruješ koji to kvalitet slike. Sve ovo što imaju ove žnje marke i ovo to je kurec. Zaboravim. Kajak. Znači, plati jedan put, ali plati... Plati, znaš da si platio i imaš stvar. To je, to su prava. Dobro priča, pa kako? Da vidiš što ima kosa. A to? Kuj kvalitet, full HD. Da sve ima sve. Znaš kako kažu kod mene u Luzovik? Ako ne znaš šta je dobro, piti šta je skupa. To svuca kako. Luzovik kuj. Kod velike plane. Kod velike plane. Evo ovako, znam, Mike je onaj srepić, to vazi kombi. Mika Žaba. Da je već gažno bilo. Tako je, znam, ja sam popio stani. Čekaj, čekaj. Da prija ne reaguje uopšte. Prija neće, da vidim kako je igrao prije. Damo meč, damo meč. Damo meč.